Čuli ste danas puno toga vezano za, i čućete naravno tokom današnjeg i sutrašnjeg dana, vezano za cloud infrastrukturu, za data centre i ajde kažem, prateće faktore upravo veoma bitne za transformaciju naših sistema, preduzeća. Postavlja se pitanje, Alight Telesis je japanska kompanija, bavi se isključivo razvojem i proizvodnjom mrežne opreme, mrežne infrastrukturne opreme i sistema. Gde smo mi tu, ne Alight Telesis konkretno, nego svi proizvođači mrežne opreme? Činjenica je da postoje nekoliko faktora koji će uticati na transformaciju, odnosno na tu digitalnu transformaciju. Ovo su pojednostavljen prikaz tih, da kažemo, činioca. Pričamo o cloud servisima, big data, o tome smo čuli danas, mobilne aplikacije, društveni mediji i naravno IoT, Internet of Things, internet stvari. Sve će to uticati na promenu našeg poslovanja, transformisati naše sisteme i uopšte naš način razmišljanja. Imate neke podatke generalno koliko čega je, da kažem, predviđeno da se razvije, da, kao što vidite, 33 milijarde uređaja povezanih na internet do 2020. godine, to je zaista, zaista puno. E sada, čuli ste danas pojam softverski definisane mreže. Proizvođači mrežne opreme ne mogu previše toga više u hardverskom smislu razviti. Svičevi su tu, broj portova, hardver, unutar svičeva komponente. Manje više to je isto, ništa revolucionarno se neće desiti u narednim godinama. Ali to ne znači da mi ne pratimo razvoj, ajde kažete, savremene trendove, cloud, data centre, internet stvari i tako dalje. Ali u kom pravcu se ide? Ide se u pravcu razvoja softvera i za, ajde kažem, upravljanje tom mrežnom infrastrukturom. Softverski definisane mreže, da li je neko čuo i video takav sistem implementiran, ajde kažem, u Srbiji ili regiji? Ja iskreno nisam. Za sada se to pominje samo u telko segmentu, u cloud infrastrukturama, jer su to zaista ozbiljni koncepti i za razumevanje i za implementaciju. Međutim, Alight Telesis je već par godina razvija koncept koji ipak softverski definisane mreže približava enterprise korisnicima. Zašto? Pa jednostavno, enterprise korisnici imaju ogromne sisteme, veoma kompleksne, sa gomilom podataka koji se provlače kroz tu infrastrukturu, a zahtevaju sigurnost, bezbednost i pouzdanost. Sve to negde se tamo oslanja na neki cloud servis, neki data centar, ali opet je to vaš, ajde da kažem, vaša infrastruktura koja nije tako jednostavna. Alight Telesis Management Framework, šta je to? To je generalno, to nije jedan običan protokol koji se vrti na Alight Telesis opremi. U pitanju je koncept koji ide upravo u pravcu internet stvari. Šta će se desiti kroz par godina? Već danas imamo gomilu uređaja po firmama koji se povezuju na internet i naravno koriste mrežnu infrastrukturu. Vi niste svesni koliko je to različit saobraćaj. Nećemo pričati o količini saobraćaja, slušamo danas o tim nekim terabajtima, zetabajtima i tako dalje, zaista velika količina podataka, ali imamo onu drugu stranu, kako upravljati toliki sistem. Alight Telesis Management Framework se upravo time bavi. Da vam jedan sistem koji je veliki, glomazan, učini veoma lakim za administraciju, za upravljanje i da bude maksimalno automatizovan. Kako je to izgledalo nekada? Sad ću vam slikovito prikazati kako i kada treba jedan ovakav sistem implementirati. Imate neku mrežu koja je bila, ajde da kažemo, srednje veličine i krenula je sa rastom. Znači, dolazi, sad ovo mogu biti lokacije u jednom gradu, u jednoj zgradi, u jednoj zemlji, na kontinentu i tako dalje,
Jednostavno dolazi do uvećanja sistema kad se javlja potreba. Ranije ste imali jednu centralnu poziciju gde se vrši upravljanje, nadzor, konfiguracija, šta god, jednog takvog sistema, međutim sa rastom to više nije to tako jednostavno. Morate na svakoj lokaciji da imate makar po jednog IT administratora, stručnog čovjeka koji će upravljati takvim sistemom. I dalje vam ostaje centralna pozicija, međutim, troškovi rastu. Light Asset Management Framework je objedinio sve te lokacije, svu tu opremu. Kad kažem svu tu opremu, nije to samo switch ili neki uređaj koji je iza Light Asset ponude. A Light Asset Management Framework je uspeo da sve to objedini u jednu logičku strukturu, na slici to prikazano kao jedna šasija. Znači sistem koji se vidi kao jedna šasija. Šta to znači? Više nemate potrebe da imate na svakoj lokaciji nekoga koji će nešto raditi. Dovoljno je jedna centralna lokacija. Sistem je dovoljno automatizovan da može sam raditi sve ono što je potrebno, a to je backup, upgrade, auto-provisioning. Primera radi, šta se dešava? Imate situaciju da u nekom drugom gradu jedan uređaj otkazao iz nekog razloga. Ranije šta ste morali, ili dan danas, većina kompanija to radi, šalje svog stručnjaka, da mu auto, dnevnicu, rezervni uređaj i kaže idi na teren, zameni taj uređaj, iskonfiguriši ga i vrati se. Međutim, to košta, to zaista košta. Imate jednostavni način, imate ovakav jedan sistem, vi šaljete uređaj brzom poštom ili imate tamo neki rezervni uređaj i kažete bilo kom radniku tamo, ljudi, samo zamenite uređaj, ubacite kablove i to je to. Sam sistem radi kompletnu rekonfiguraciju, upgrade i vraća ga na staro. Bez intervencije bilo kakvog stručnog čoveka, čak ni ovaj na centralnoj lokaciji, može samo u nekom logu da vidi, aha, desilo se nešto, to je zamenjeno, super radi. I to je to. Generalno, kako to utiče na troškove jedne kompanije? Pa poprilično. Imamo hardware kao jedan od troškova kompanije. Svi plaćamo, kupujemo računare i prateće komponente. Imamo software, disaster recovery, ukoliko je kompanija velika i traži visoku pouzdanost sistema. Zatim imamo prostor, iznajmljivanje kancelarijskog prostora kao trošak. I na kraju imamo ljudstvo. E sada, prve četiri stavke su vezane za neljudske troškove. I gde tu sad ovako otprilike izgleda neka procena učešća troškova ovih svih stavki? E sad, gde tu IMF ima uticaja? Znači, neke od funkcionalnosti koje se svakodnevno obavljaju, odnosno aktivnosti koje se svakodnevno obavljaju, koje su deo aktivnosti samog pojedinaca, administratora, stručnih ljudi u firmi, bivaju zamenjene IMF-om. I šta to znači? To znači da jednostavno došli ste do poprilične uštede u smanjenju ljudstva. Sad, nažalost, to znači da je potreban manji broj IT administratora, ali ovakvi sistemi jednostavno moraju da podrže sve ove trendove koje mi pričamo danas. A šta je uvijek glavni uzročnik problema? Pa ljudski faktor. Ko konfiguriše opremu? Čovek, dovoljno da u brzini ukuca nešto pogrešno i eto ga izvor problema. Prepustite sistemu da to automatski, autonomno radi i verujte mi da su greške ređe, a uštede drastično veće. Što se tiče samo koncepta IMF-a, IMF je jednostavno, prateći svetske trendove i uopšte te neke stvari vezane za cloud, za virtualizaciju, prebacio sve svoje, ajde da kažem, upravljačke, sam software, ajde da tako kažemo, sam software negde u cloudu, da li je to neki privatni vaš cloud ili neki javni cloud. Recimo, vidite ovu sliku. Ja sam imao nedavno prezentaciju jednom provajderu koji je, vidiš ovu sliku, rekao, pa ja mogu da zaradim novac na ovome. Kako je on to radio? On ima svoju infrastrukturu, ima gomilu korisnika kojima iznajmljuje neke cloud servise, korisnici su mu rekli, o super, možeš ti nama da iznajmljaš i opremu.
zašto da ne, ja ću vam prodati servere, storage, switcheve, rutere, šta god vam je potrebno, ali kako sad on pokriva iz jednog grada nekoliko gradova, znači trebamo veliki broj ljudi koji će putovati i tako dalje, on kada je video ovo, pa rekao, pa to je super. Šta, ja imam problem na nekoj lokaciji, ja to vidim tamo negde u cloudu, u mom se nalazi taj glavni IMF kontroler, ja vidim da postoji problem, šaljem poštom jedan uređaj, automatski se on samo prevodi, ja ne šaljem stručnjaka, ja ne šaljem, ne plaćam dnevnicu, gorivo, i sistem se automatski kroz par minuta diže i dalje radi. Tako da to je jedan primjer kako jedan provider je video prednosti ovakvog jednog sistema. Naravno, za to je potrebno da imate, da kažem, veliki sistem i korisnike koji su pod vašom kontrolom, aj tako da se izrazim. E sada, zašto je ovo, da kažem, ovaj koncept bitan za budućnost? Vi ćete imati sutradan, već danas imate, dođete u vašu firmu, u vašu kompaniju, odmah mobilni telefon, na bežični internet, tablet, veliki broj kamera koji se već nalazi, IP kamera u vašem sistemu, IP telefona i tako dalje. Svi su oni sad deo nekog zasebnog entiteta, zasebnog sistema i kontrolišu se zasebno. IMF će u doglednoj budućnosti, već danas postoji u nekoj varijanti IMF guest noda, vi možete kroz IMF ispratiti IP kamere ili bilo šta što nije Alight LSS proizvod. Naravno, ne možete i ući u detalje, s obzirom da ipak ne možete konfigurisati uređaj koji nije vaš, ali postoji rešenje i za to, kroz IMF agent funkcionalnost. Primjera radi, u banku Alight LSS je infrastruktura za više od 50.000 kamera, grad je pokriven sa više od 50.000 kamera. Mislite da je jednostavno pratiti veliki broj kamera? Nije. I da li je jednostavno da imate sada, ne znam, čovjeka koji prati samo kamere, čovjeka koji prati mrežu ili neki drugi deo tog sistema, zaista je lakše imati jedan softver koji će pratiti sve to. Kako je to rešeno tamo? IMF Agent je jedna mala aplikacija koja se instalirala na sve kamere, uz naravno odobrenje vendora koji je prodao kamere, i te kamere su postale potpuno funkcionalni deo IMF sistema. Vide se kao i bilo koji drugi switch, router i šta god je Alight LSS proizvod. Tako da, čovjek na centralnoj lokaciji, kroz jednu aplikaciju koja daje uvid u topologiju celog sistema, može vidjeti sve pojedinosti do iskorišćenja svih resursa, protoka, bendvita, potencijalnih problema, usko grlo mreže i tako dalje. Ovo je recimo ono što će nas pratiti u budućnosti, jer internet stvari se izuzetno puno razvija, kad mogu slobodno da kažem razvija, i uskoro ćete vidjeti toliko uređaja u tim sistemima, možda nećete biti svesni, ali verujte mi da će biti veliki problem IT ljudima da takav jedan sistem isprate. Mislim, činjenica je da se poslovanje menja. I videli smo i kod nas da u javnom sektoru svuda negde nailazimo na e nešto. Iza toga e nešto se nalazi neki cloud, neki data centar, neka infrastruktura, ali sistem se usložnjava. I jedini način da ga dobro ispratimo, optimizujemo i činimo, ajde da kažem, najefikasnijim mogućim je da imamo softver koji će, management softver koji će jednostavno taj sistem pratiti i ajde da kažem, konfigurisati na najbolji mogući način. Sa vrlo malom intervencijom IT ljudi, znači praktičan autonoman management sistem. Thank you.